Ćao, brate Obama. Kako si? Ja se nadam da si ti dobro. Ovo je druga lekcija kako da sjebeš Runija u trećoj rundi vašeg duela TV. Slušaj me dobro, nemoj da pogrešiš kako ćeš ga pobediti. Drugu rundu si ga sjebo, čujem, nisam baš pratio na koji način si ga zeznuo. Da si uopšte gledao moj video, kako da ga zajebeš, to isto ne znam, a verujem da si gledao. Nisi ti baš toliko lenj čovjek da ne gledaš. No, u trećoj rundi će biti žestoko. On će tebe napasti. Dobro, vrati pažnju. Napašće te da su tvoji planovi ekonomski utopija, znači, bezvredni. A da bi ti njega dobio i dokazao narodu, ljudima, da su tvoji planovi vredni, da stoje na čvrstim osnovama ekonomski, izlaska iz krize američkog društva, pa i celog sveta, jer ako je Amerika, okej, cel svet. Tako da, tri stvari moraš da obratiš kad budeš izašao u duel sa njim. Kao i u drugom duelu kad si ga nokautirao, tako i u trećem meču. Koji ga gledaju u oči. Nemoj da bežiš, da ga ne gledaš u oči, zato što takvi likovi, kao što je Runi, oni nisu čvrsti duhovno. Ti si za njega šaka zuju mag. Znači, samo u oči i u narod. To su TV kamere. Malo u TV kamere, malo u oči. Strelje ga u oči kad mu postavljaš pitanje. Kad ti pogleda, pobegne sa očima, odmah mu postavljaj post pitanja. I načni temu, grizi kao pitbull terijer. Nemoj da odustaješ od grizenja. Kad vidiš da je slab, grizi do kraja. Da narod vidi da si ga sjebu do jaja. Znači, brother Obama, banana man, nemoj da zajebavaš već cijeli tog Runija. Nemoj da zajebavaš koji tvoji pogleda u divnu Frušku goru, svetu zemlju. Stara Lazara, Svetog Save, Nikole Tesle, Vuka Karadžića, Mihajla Pupina, Karađorđevića, svetih vitezova pravoslavnih. Ta Fruška gora je večito bila srpska i pravoslavna. I večito je bila sveta. Poneke zemlje malo popiju više rakije pa pobrkaju lončiće i onda pomisle da je to njihovo. Pa dođu ovde pa ostave i konje i vojnike. No, Obama, to je mala lekcija iz istorije. Da znaš odakle ti držim lekciju broj 3, ja mislim, ovo je broj 2, da bi ognu kautiru te 3 runde TV. Jer TV, 90% ljudi veruju tu kutiju. Ja tu kutiju, pa da ti kažem i ne gledam. Evo, baterije, malo. A to je, znaš kako u Srbiji kineska tehnika ovdje prevladala škrije kategorije, pošto naši kontrolori kvaliteta podnožu ih sa rakijom, oni se napiju i piče pečete svakoj robi da možda uđe u Srbiju. Takav ti je Srbija. Ali da Amerika ne bi bila taka, brother Obama. Slušaj dobro što ti sad pričam, ovo što ti pričam, to je čista istina. Istina uvek pobedi i izađi na video. Da li za jedan sat, jedan minut, jednu sekundu, jednu godinu, 100 godina, 1000 godina, 100.000 godina, istina izađe na video, brother Obama. Tako da, laži su kratke noge. To je stara narodna poslovica. Evo, opet poruku ti šaljem, znači, sa Svete Fruške gore. Tu je ruski ker Kaća, koja je terijer. Fali malo pitbull krvi i to je, znači, ubica broj 1. Ali nije svrha imati kera ubicu. Svrha je imati kera koji širi ljubav svuda, a brani gazdu kada ga dijele majmuni.
No, brother Obama, kamere ćemo da uputimo ka Beloj kući. Ovako. Evo, ja mislim da je Bela kuća tamo. Ovo je London. Pozdrav kraljici Elizabeti. Poljubac. 3. Plaši mi se šansu da živite 120 godina. Dok ste vi živi, Srbiji će biti bolje. I svim ljudima na svetu. No, da vidimo, brother Obama, gde ti si pogrešio. Ti si trebao da ga raskasapiš u drugoj rundi. I psihički, dobro fizički ne, pardon. Nisam mislio fizički. Ja znam da vi u Americi volite malo i fizički to. Sad vama ide taj praznih veštica, tamo malo haloven. Čujem nekih 40.000 klinata nestane. Dobro. Ja se nadam da ćete vi to malo da sofisticirate, da to smanjujete, te vaše doživljaje i te vaše praznike, da to malo humanizujete. No, što se tiče tog duela sa gospodinom Runijom, plastičnim McDonald'som, taj gospodin Runij mene dodao na Google kao prijatelja, ja ga nisam ni pitao da će da me doda. Ili je sam tim Google-a da bi se ulizao političarom u Americi, pošto ti znaš, brother Obama, da Google krade kompanije okolo i krade američki budžet, sada ladno da im sve pare uzmeš, oni su sakrili u švajcarskim računima tajnim mnogo, mnogo para od tebe i od tvojih radnika. I ti to nikad nećeš otkriti zato što postoji jedan tim u Americi koji je nemački tim koji skriveno radi i pljačka ceo svet, ne samo Ameriku, a najviše između ostalog i Ameriku. Pljačka sa načinom lažnih skripti, lažnih prikazivanja računa bankovnih, lažnih prikazivanja svega i svačega na networku www, a u realnom životu sa lažnim prikazivanjem roba i usluga. Znači sve se lažno radi u cilju da se u stvari dobije što veća ekonomska dobit za taj tim i naravno za finansiranje Evropske unije projekta nemačkog produženog Trećeg Rajha. Ja nisam pristalica nikakvih postulata Evropske unije, pošto u Evropskoj uniji je postulat sahrani tatu i mamu, ubij ih, a daj prava deci da bi pedofili imali što više dečice u krevetima. To su nekako kratko sažeta interesne sfere bogataša Evropske unije. Znači oni žele decu, zato što su deca nemoćna, nejaka, lako ih je drogirati, zavesti lažnim kolima, idejama, standardom, životom. Deca su podmitljiva lakše nego stariji ljudi. I nisu još stasala, a tato i mamu ćemo da saranimo sa ustavnim glupovim zakonima, uvešćemo što više procedura, da tata i mama neće imati nikakva prava, a mi djecu kad zovnemo naše gej kampove, pedofilske kampove po Nemačkoj i Evropskoj uniji, mi ćemo da ih učimo nove tehnologije, u stvari orgijama i pedofiliji. To je u stvari istina, znači šta radi Evropska unija i na kakvim zakonima radi. Ja sam protiv Evropske unije, iako Srbija uđe u Evropsku uniju, ja ću otići na Kubu da živim, pošto mene Evropska unija ne zanima. Meni su oni dovoljno jasni, tolke su ti tije da im tražiš po eura, oni bi umrli da po eura izgube preko noći, celu noć bi tražili tih po eura i dobili bi infrakt pred jutarnje sate. Znači to je jedan narod koji je jure za svinjama kad je car Dušan u Srbiji imao državu. Znači to su svinjotrkači. Evropska unija. Čast izuzecima. Znači, tu ima divnih ljudi kao što su, na primjer, Britanci, kralja Richarda krv, pa kao što su Vikinzi, Norvežani, Šveđani i par plemena u Nemačkoj od njihovog kralja. Ima par plemena koja su stvarno ljudi od reči i ljudi od dela i koji su jako humani i jako su počasni, uvijek dobrodošli u moj krug prijateljstva i svi ti koje sam nabrojao. I čast izuzecima u Italiji i u Španiji, par plemena koja su počasna i ne bi se prodala ni za milijarde i milijarde dolara. No, brother Obama, ova lekcija, da ne skrećemo scene, se bavi kako ti da nokautiraš kao Tyson Runija. Runija ćeš nokautirati na sljedeći način. Ti u Google imaš pluseva 3 miliona ili 30 miliona, već su te ljudi podigli na pjedastal. A taj gospodin Runij, svakom času ovim putem ga pozdravljam, da se ne ljuti na mene, ja njega volim, da mi se da ga mrzim, već jednostavno volim više crnački svet, od malena pa do sada mene zovu Žika Afrika. I zbog Afrike, crnačkog sveta, Žika Afrika, ti si Obama crnac, znači pošto si ti crnac, mene zovu Žika Afrika, iz tog nekoga konteksta sam ja nekako bliži tvojoj nekoj, ti si crnac, bliži sam tvoje nekoj opciji. Više volim bušmane, crnce i tako te šaka zulu plemena koja
Prirodno se vesele, skaču viz, brbuću, kokoću, ja znam kako se ti veseliš, ti si jedan čovjek, ljudina, ljudeskara, za moj pojam ti si dobar čovjek i uvijek ćeš ostati dobar i ti, tvoja familija. Eler je ovom nokautirao, znači idemo, slična taktika kao u drugoj rundi, ali sada za nijansu podigni više svoju energiju i izdigni se iza sveg tog prljavog napada, a la Clint Eastwood glumi neku stolicu, Madonna te nešto proziva, pitaj gospođu Madonu da li je platila porez u američki budžet za gladnu decu po cijeloj Americi i svetu, da li je platila porez. Pitaj radnike u Beogradu u ambasadi zašto kad ih ja 2, 3, 4, 5 puta zovem da ukažem na kriminal koji pljačka Ameriku, oni puste meni neke melodije, kaže sačekajte. Znači ti Obama u Srbiji imaš neradnike u ambasadi američkoj, to su neradnici. Radnici ljudi odmah rade svoj posao, zapisuju firme koje nelegalno rade, odmah obaveštavaju ekipe i te ekipe sprovode kontrolu tih firmi i pokupe se sve sumnjive pare i strpaju se na američki budžet. Tako rade radnici. Ne radnici, oni samo tebi vuku pare i na teretu su američke države, to jest američkog budžeta, američkog naroda. Ja bi te molio da novu ekipu postaviš u Beogradu, ova sadašnja, ne do Bože nikome. Ta ekipa me podsjeća na neke naše ambasade po svetu, koje isto se tako ponašaju, čast izuzetima, ima profesionalnih ambasadora srpskih koji stvarno rade posao kako valja, a ima, brate, i oni koji su slični tvojim timovima. No, kako da nokautiraš gospodina Runija? Meni njega žao, ja sam hrišćanin, znaš, ja njega volim i tebe jednako, s tim što tebe volim samo što si crnac. E, pošto si crnac, bušman, i pošto si tvoj akcijski plan, kućni biznis, sličan je gradu koji vam u pravcu Indija, indijskom jednom gradu, Titovih ubica, to su debelci bili, pa svoje djece ostavili za ostavštinu para i kapitala, onda lako s parama praviti malu privredu u podrumima, oni svi štancaju tamo nešto u Indiji, prave i prodaju tu na pijacama Novog Sada i Beograda, i muljaju čak i tamo neki azemsku zonu, imaju nešto oni tamo na Surčinvuku, znači oni su jako kontakte spojili sa prodajom tog što stvore. Znači oni su sofisticirani, lako je s parama biti pametan. No, ti Obama da bi imao para u budžetu američkom, moraš da prečešljaš jahu kompaniju koja laže na lajkovanje, kao nekog su vidjeli 20 puta, to je laž, njega su vidjeli 200.000 puta i on, te sve pare od tog viđenja idu Yahoo. Znači timu, imaš 200 ljudi na networku www koji se bogati i tebi ne prikazuje novac. Uopšte ti neće prikazati. Ti samo jednostavno upadni, zapleni, kao što si sada deonice sjebao Google-a, tako sjebi Yahoo-a i Twittera i Facebooka i Second Life-a i svih tih kompanija koje te kradu i koje te lažu, a mnogo ih ima, ne samo u Americi, već i u celom svetu američkih kompanija. Veruj mi da ih jako, jako puno ima i stvarno moraš sad u sljedećem četvrtogodišnjem mandatu, kad budeš sad pobedio ovoga Runija plastičnog, moraš da napraviš ekipu ljudi koji će pretresti sve te firme i objasniti im da američki budžet i američki građanin je veće bogatstvo nego njihova ostrva privatna i njihove gej pedofilske avanture i orgije. I njihova deca što ih mažnjavaju i čepavaju da bi ih imali u seksualnoj postelji. Znači, moraš ih malo edukovati da nije sve u tom seksu i pedofiliji, da nije sve to gejizmu i lesbeizmu, da je sve u stvari u funkciji boljeg života američkog građanina i naravno američkih prijatelja zemalja, a to je celog sveta. Jednog dana će cel svet biti jedna vlast i dve političke partije, gdje će se uvijek boriti na svake 3 godine, kad će koja da vlada, ali bi te molio da sofisticiraš ljude, da ne može da se izađe na glasanje ako politička partija nema program koji je 100% iznet ekonomski za ceo svet. Znači, ne može da se mulja pa da se u hodu izmišlja program kao mnogi što rade. To mnogi rade, a to je pogrešno. E, tako ti i gospodina Runija, pitaj, koji je tvoj program? Uzmi mu tačke programa, izvalja, izmulja, izremiksuj, postavi mu ad hoc pitanja i sve ciga sa tim njegovim ekonomskim programom i reci da je tvoj ekonomski program, ja ću ti napisati u boksu, ja ću sada javno na video link da kažem, jer ovaj tim Runija sluša, ja ne bih želeo da gledam sada nekog plastičnog McDonald'sa tamo, dosta mi je bilo onog buša što sam gledao, što iz Bohemijan šuma izađe po onako uvijek nešto kao da ga trojica siluje odnazad, sve nešto mu mali sako pa sve onako sve nešto
kad iz ovog izlaziš nekog helikoptera kao jaki čovjek, znaš, ono, pa kao sve nešto nateže, sve rasteže, da izvineš brate, izgleda su ga trojica četvorica overila u tim tvojim bohemijan šumama, gdje se samo muški sastaju jednom godišnje. No, bohemija šume, sastavljanja muška, ja pristajem sve slobode, nek svako radi šta hoće, to je pametno, vi ste zakupili neke šume, družite se, ko se druži, druži, nek se druži, ja ne, nikome ništa ne sudim, ali to je pošteno, ali nije to pošteno da sad te bohemija šume uđu i odu i napade nekim gradskim trgovima velikih gradova, isto to što rade u šumama. Znači, svoje razmišljanja, svoje opinione i svoje neke ubeđenja treba locirati i treba ozvaničiti i, molim lepo, ne ugrožavati druge ljude sa tim svojim razmišljenjima i ubeđenjima. Tako da, gospodin taj podmetnu da tebi izigrava političkog zeca, on je smešan. A brave Robana, ti si za njega, ne može da se poredi, brate. Ti i tvoja familija ste oličenje jedne predsjedničke familije koja treba da i koliko ima, 20 miliona crnaca ili koliko, 40 u Americi, da i njima se pruži ruka i šansa za bolje sutra i lepši život u Americi, a ne da budu ugroženi od strane belaca, da su oni crnci, pa da ih nazivaju crnje, mrnje, prnje, ko sad na nekom fudbalu tu što je bio skoro u Srbiji, pa je tamo u srcu Srbije u Kruševcu, neki klinci zaludeli od alkohola, i možda to neko je podmetno, došla neka ekipa, autobus, ko zna odakle, pa ispalo da mi koji imamo 12.000 godina Srbije, istorije, iskustva, mi smo sad neki rasisti. A mi smo pre za vreme drugog svjetskog rata, prvog svjetskog rata, mi smo pre pomagali, pa naši Srbi su išli ratovali po Africi, koji je tebi bre Obama, pa mi smo bre narod, human, hrišćan, mi smo doktorirali kung fu i ratovanje bre našeg su kralja rokovnika, kad smo mi trebali da budemo nezavisni ko Švajcarska. Pa ti, tvoji bogataši američki što te kradu, pa oni bi ovdje otvarali bankovne račune i ovdje bi nas podmićivali da nikom ne damo da se na uvid te bankovne račune. Mi bi bili Švajcarska, ma kada Švajcarska? Švajcarska je malo dete za nas, kakvi smo mi ljudi, samo nam daje bre pare i energije, vidiš kako mi radimo. Nema brate, pa mi smo ti ludaci što se tiče i ratovanja i rada. Kakvi Nemci su mala deca za nas? Mi super radimo, samo svaka srpska ulica treba da ima jednog Crnogorca. Jednog Crnogorca ili jednog Rusa. Jednog pravog Rusa, ne ovog Rusa što je zaluđen zapadom. Pravog Rusa. Pa viš kako će se radi. Ili Nemca. Ili pravog Nemca. Ne ovog Nemca, Angela Merkel, ta Unija Evropska i ti zakoni gej, ped. Nemca koji nije ni ped, ni gej. Znači, normalnog Nemca, stare arijevske nemačke krvi, koji nije ni za kakve opcije, koji je depolitizovan. Takvog Nemca daj Srbinu, pa viš kako će Srbina radi. I naravno, pravog Srbina daj Srbinu. Ima ovdje i pravih Srba, tako da sam ja za tu opciju. I mi bi onda bili prva zemlja ekonomska u svijetu, brother Obama. Mi bi za 10 godina bili prva ekonomska zemlja u svijetu. Zato što Srbi, Srbi su vrlo narod, ovo je sveta zemlja, vidiš brother Obama, vidiš ovo? Ovo ti je sveto, nemoj da misliš da ja sad neku poruku šaljem sa neke sad, otišao sam u neku zemlju tamo u Srbiji, pa koja, ovo je sve, ovdje svaka kap vode sveta, ovdje popi vodu i ozdravit ćeš. Naravno, ako nije zatrova neka budala drogirana koja je ufukla sa zemlju, kove šume što su podmetnuli ovi okolne, ove ljubomorne, opičene zemlje, pa sad nam nudeš drva za 3.500 dinara. Mislim, providni su, nije to lepo drugom praviti zlo, ko drugom jamu kopom, sam u nju upada, to je stara, naravno, izreka. Tako da, brade Romama, nemoj ti Runio sada kopaš lupu, pa sad on da ga si, on ima lovej, ovako ja znam da je on iz te elite biznismena. Nego ti njega ovako, kako ti objasnim, objasnim mu, znaš taj geg, malo oči, malo seča, pitanja, malo, kako, kao Tyson, gledaj kako se Tyson boksuje. Znači odmah samog starta ga, ne bi da napadati odmah uvodno čim uđe u studio pa sad ga zagrizeš zubo, ne to bre, ne tako. Već kad on uđe u studio, kad se opustite sve, pusti ga malo, si ispuca jedno 3 minute, kad se 3 minute ispuca, e onda ga uvati za gušu, pa drži ga kao pitbull terrier do kraja emisije. Ali ga puštaj na po pola minute, pa opet seci, pola minute, pa seci, pa pola minute, pa seci. A ti svoje argumente uvijek iznosi kroz to, da jedini mogući izlazak iz krize je ljubav, istina, pravda, svet je jedno srce i jednoga dana
dve političke opcije, a jedna vlast, jedna policija, jedna administracija u celom svetu. Naravno, ne kontrolisana Bohemijan šumama, već kontrolisana i Bohemijan šumama i drugim šumama u svetu. Jer nikad ne volja kad se samo iz jedne tačke odlučuje. To onda je, to se zove komunizam ili monopolizam ili kako hoćeš nazvali, ali nije dobro. Nije dobro. Uvijek je dobro kad ima dva puta. Dva puta bira, jer ćeš ti da ideš mokar ili ćeš ideš suv. Tako da, brader Obama, puno pozdrava iz Srbije. Ja sam tebi poželao da dođeš ovdje, ali pošto ti zbog izbora ne možeš da dođeš, sad bi prekršio izborni kodeks. Kad vidi šta on traži cara Dušana zemlji, 12.000 godina staro i Nikola Tesla zemlji, šta on sad tamo traži, vidi politički poeni, onda bi ti možda srozali nešto što hoće u tvojoj izbornoj kampanji, pa ti nam šalješ ovu Clintonku, a vrlo ti je dobro poznato šta je njen muž radio po Srbiji. Dođi, brother Obama, pa vidi, molim te, vidi koliko zuba je ispalo Srbima od uranijuma osiromašenog, vidi, molim te, koliko Srba pobijeno s tih 88 dana reklame tog vašeg nevidljivog aviona koji se ubuđio u Buđenovcima. Znači, nemoj, brate, da se nameraš na zemlje koje Bog čuva, jer ćeš se ubuđajiti, brate Obama, ubuđajit ćeš se da od crnca postaćeš ne belac, postaćeš zelen, bravan zemaljac ćeš postati od buđi. Znači, nemoj slučajno da pomisliš da napadneš Srbiju, da pomisliš. Ne sa 120 zemalja, uzmi svih 365 zemalja, 300 koliko ima, zato se to produšilo neke Džibuti ostrave tamo. Sve zemlje svijeta uzmi napadni Srbiju i veruj mi, Srbija će pobediti. Znači, nemojte se zajebavati sa Srbijom. Srbija jeste mala, ali veruj mi, jedan srpski vojnik, Sajovac, to je samo garnitura koja smo mi prikazali javnosti, imamo mi vojnike koje ne prikazujemo javnosti. Znači, vredi koliko 2, 3, 4 zemlje. Znači, vredi. Treba duhovno, jako, vredi, mi, naši ljudi su, ma kakav brusuje malo crtani Katron Network film za nas. Ne znaš ti Srbe. Brother Obama, uzi malo knjiga, 3-4 Srbima pročitaj, ne bi bilo loše. Možda se i pobratimi New York sa Beogradom. Ne bi bilo loše da se pobratimi New York sa Beogradom. To bi bilo jako lep potez, jedan tvoj znak pažnje i znak pokajanja gluposti koje ste napravili par ovih 100 zadnjih godina, ali dobro, mi praštamo, znaš, mi smo hrišćanski narod, pravoslavni, mi praštamo greške tuđe. A vi niste tuđini, Amerikanci su uvijek dobrodošli, jer mi volimo i Indijance i kauboje jednako. Znači, e sada što su Indijanci malo ugroženi od kauboja, ja se nadam da ćete vi kroz dalji život indijanska prava podići na viši nivo, a i prava svih drugih ljudi oko vas. Ja to znam, brother Obama, tako zato ti šaljem ovu poruku i verujem u tebe, verujem u tvoju familiju, verujem u tvoje dve pametne ćerke koje su dva anđela, da ćete vi američku krizu ad hoc idejama koje su profesionalne i nemoj da zapošljavate glupove ljude u administraciju, ljude koji po pola dana im treba da odgovore ili da rade, urade nešto. Zapošljavajte samo profesionalce, skrešite administraciju, skrešite policiju, skrešite vojsku, to vam ne treba. Rus vas neće nikad napasti, Kinez vas nikad neće napasti. Znači, vas samo mogu napasti tajnim skriptama i pokrasti vam pare na network mreži i pokrasti vam pare u realnom životu, ne prikazivajući robu u kamionima i u magazinima koji prodaju da bi išle pare u budžet. To vam radi 99% kompanija američkih. To vama je neprijatelj broj jedan. Nema, vas muslimani će napasti, nema šanse. To su priče za malo decu. Znači, nemoj, brother Obama, da izmišljaš neprijatelje. Niko tebi ne želi zlo, niko Americi ne želi zlo. Oni malo ljudi što su nastrani i malo su nešto gledali pogrešne neke knjige, filmove, oni možda imaju pogrešne ubeđenja, ali kroz vreme će oni promenuti mišljenje. Ako i ti napraviš klimu o sebi ispravnu i američkom građaninu. Ja sam jako, jako puno promenio moje mišljenje o američkim građanima zadnjih nekih pola godine, hvala Bogu, jer sam shvatio neke stvari, da su američki građani u stvari evropska sperma i kurčevi, afrička, i došli u Ameriku i tamo žive.
Oni koji nisu hteli da veruju Boga, sad su došli tamo i sad veruju hiljade bogova, hiljade crkvi, svaka ulica crkvu, ali u suštini jedan je Bog. Ima divnih ljudi u Americi, sreo sam divnih ljudi, a naravno kao i u svakoj zemlji ima i ljudi koji su zaluđeni i tako. A ti radi ka tome da što je manje zaluđenih, jer će cijelom svetu biti što bolje Bradar Obama. Srbija ti uzdrži otvorena vrata, voli tebe da vidi ovde, tvoju ženu, tvoju decu, više će se nasmejati, više će koncerata držati, a što šalješ ženu od čoveka koji je ovde izazvao kancera i kancera i kancera bolesti, bacao neke bombe, reklamirao neki avion koji se nije prodao u 10 primjeraka, a teli ste u 500 primjeraka ili 1000, nije vam dao Bogu, Bradar Obama. Znači, nemoj, brate, da direš tamo da ti nije mesto. Sad tamo si deo uzvoko šiptalje, deo nekih tamo baza, tamo vamo. Tamo hoćeš neku drž... Nema, zajebi to. Daj malo pokrajine i to im je sve. Malo neko mogu i ja tako neka obeležje i to je to. Oni su u stvari srpska teritorija. Znači, Bradar Obama, nemoj ono što ne bi sada ti mi uzmemo par država, desetak država, pa da nema 50, već ima 40 američkih država. To ne bi volio ni ti. Znači, nemoj ni ti nama da radiš što ne bi volio sebi. Eto, to ti je moj savjet. Tako u tom duelu, na taj način si obi Runija. Nemoj Runi da tebi radi ono što ne bi sam sebi radio. E, stalno mu to oružje vraćaj nazad i gledaj ga u oči, postavljaj mu pitanja, ekonomski program mu iseci i dokaži da je to samo ekonomski problem za bogataše da budu još bogatiji, a za sirotinju da budu još siromašnija. A tvoj program je u stvari obuhvaća sve građane Amerike i celog sveta. Eto, Bradar Obama, to ti je kratko u jednoj rečenici, brate, ne može kraće i plastičnije. Ja se nadam da imaš srednju školu završenu. Ako nemaš srednju, ako imaš osnovnu, ako se ove diplome prošvrcao, shvatit ćeš. Znači, Runija sebi, ono što ne bi Runi sebi, nemoj ni tebi. Tako ga u studiju tretiraj, svećaj ga očima, gledaj ga u oči, gledaj u publiku. Nemoj da praviš preveliki show, ali pravi gegove smeha. Znači, smej se kad je za smega, nemoj se smeš ko budala na jaje. Znači, smej se, brate, kad je vreme za smeh. A kažemo da tvoj ekonomski program za sve ljude u Americi, od onog što spava u kartonskoj kutiji do onoga što spava, što ne zna gde će da spava, što ima vila, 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 jahti, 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 ostrova, ostrova, ostrova. Znači, objasni građanima Amerike i sveta da si ti čovjek koji sve ljude